Bojane, ti ja smo razgovarali prošle nedelje i prosto je nekako se nametnulo da utakmica protiv Bora treba bude neki kriterijum. Gde su oni, gde smo mi, kako ćemo dalje. Ja sam tako i intonirao u tekstu koji sam objavio i u najavi i juče. Vodili ste 1-1, dobro suđenje, što je dobro. Imam utisak da negde u dubini ne da niste zadovoljni, nego da je moglo da se uzmu bodovi. Pa, uzeli smo taj jedan bod, ja na kraju kad se analiziram... Da vam je neko ponudio bod kad ste krenuli, uzeli bi. Tako, iz sjed okolnosti koje su nas zadesile juče. Međutim, moram da kažem, uvek težite ka tome da dobijete utakmicu, pogotovo kad ste tu gde ste gore. Međutim, ja posle analize utakmice od juče, mislim, zadovoljan sam, iskreno. Znači, utakmice, znali smo šta nas čeka tamo, to je ekipa sastavljena od mladih igrača, možda prošle godine 22-23 godine, dosta trče, to ste imali prilike i ranijih godina da vidite što se njih tiče, ništa promenili nisu. Prava jedna fudbalska atmosfera juče u Boru, i Bor je grad, moram to da kažem, pre svega, koji voli fudbal. Dosta gledalaca. Suđenje, sami ste rekli, to je bilo perfektno, znači, mislim da je sudijska trojka bila ništa. Igrali ste u uslovima koji su pravi fudbalski, ja znam, stadion, teren, ljudi imaju neki nivo, nije bilo povlačenja za rukav. Ne, definitivno sve juče bilo sportski. Dobro su krenuli, da kažem, u utakmicu, prvi 15 minuta su bili baš dosta agresivan protivnik, to je njima i specifično, s obzirom, kažem, ponovo i na godine, samim tim i na spremnost ekipe. Nismo nekako mogli da dođemo, mada smo si dogovorili da ne srljamo prvim minutima, nego da pokušamo iz kontre da ugrozimo njihov gol. Tako je bilo. Znači, oni su napadali, nisu bile neke izgledne situacije što se njih tiče, ali u sredini, gotovo u stvari na celom terenu su dominirali. Međutim, mi smo uspjeli iz jedne kontre da postignemo gol već u 18. minutu. Lazar Manić na odličnu asistenciju Veljka Filipovića. I od tog trenutka smo uspostavili ravnotežu. Preuzeli smo i mi da igramo. I onda kicks go koji nam se ponavlja već gotovo na svakom gostovanju. Znači, jedna nesmotrena greška u fazi odbrane. Njihovi igrači su nam uzeli loptu negde na 18-19 metara, šutirao odlično u nebranjeni ugao golmana Petrovića, koga moram da pohvalim. Evo, to stvarno vi ste napisali da je veteran na golu iz razloga privatnih obaveza juče, jednog i drugog golmana Bane je ponovo smogao snage da stane na gol i odlično odradio svoj posao. Bez treninga, Brane? Naravno, bez treninga, to moram slobodno da kažem. Sa nešto više kilograma. Sa nešto više kilometra i nešto više godina. Svaka čast samim tim i njegov učinak je, moram da kažem, 100%. Ma kako da ne, Bane je Bane. Tako je. Drugo poluvreme, utakmica koja se odvijela maltene na sredini. Bila je borba. Nijedna, da kažem, neka izglednija prilika ni za njih, ni za nas, neke polušanse su bile. Robovska borba. Tako je, neke polušanse su bile, možda smo mogli i mi do gola, možda i oni, međutim, na kraju krajeva, kad sve uznemo u obzir, ja sam zadovoljan posle... Međutim, podatak da ste otišli tamo, moja prva rečenica je da ste ti i tvoj saradnik otputovali bez 9 igrača. To je trebalo odigrati. Tako je. Velikih problema smo imali, ja i moj saradnik Nikola Jocić, možda do rano ujutru, do 9, imali smo... Prosto se nije znalo ko će dođi konek. 2-3 bolesne igrače sa obavezama privatnim, tako da... Ali eto, da vam kažem nešto, znači, definitivno će tako biti u svakim utakmicama. Ili većinu utakmica. Zato klupa mora da... Tako, mi smo, znači, mnogo puta smo, to je spomenuli na materiji, ljudi rade, imaju obaveze, koji kad se desi neka bolest, eto, jednostavno... To nema ljutnje. Tako je, znači, nećemo u tome, ja znati sam da ne volim mnogo da pričam i kad se takva situacija desi, tim koji je otišao mora da sve od sebe, eto, juče 2-3 startera, bonus igrača, odlično se odradio svoj posao, u drugom polovremenu imali smo 13 igrača sam, u drugom i povrednjenog Simonova koji još nije spreman da pruži onakve partije kao što je pružao ranih godina, očekujemo njegov povratak. U drugom polovremenu dva bonus igrača, znači moram da pohvalim i Veljka Filipovića, i Antića, i Tošića, i Đunića, svi su dali svoj doprinos juče. A to je još jedna vaša karakteristika. Vi ste napravili dobru klupu, okupili nekoliko mladih, veoma kvalitetnih igrača. Neću da ih upoređujem sa onima koji ima Radnički, ali sam se ukupno rekao da ste u ovom trenutku i kao klub i sve ukupno veoma ozbiljni, možda i najbolji u gradu. Jeste, imamo ti... Slobodna izjava moja i ocena, ali fakat je.
Naravno da sam ponosan na jednu takvu izjavu koju vi dajete, jeste tako. Znači, igrači, mladi igrači, evo videli ste, ja im non stop dajem šansu. Evo, Adamović možda se nije ni nadao da će juče da bude u startnoj postavi. Odigra je, znači, odličan meč, dao je pun doprinos ekipi, tako da mene to raduje. Ja sto puta kažem, ti mladi igrači mora da nose ovaj klub ili bilo koji klub gde god da odu. Znači, meni je drago kad mladi igrači dobro igraju. Ajde još nešto da podelim sa tobom, s obzirom da me stalno zoveš dok igra Radnički, da ti je Radnički u srcu. Ne mogu da verujem da Radnički tako ispusta neke mlade igrače. Ko tamo odlučuje, ko će dalje, ko neće dalje, ne znam, ali evo, vi ste dobro procenili i sva trojica, četvorica igraju dobro. Igraju dobro, tako je. Radnički... Evo, već smo ih upamtili. Taj Adamović, Tošić, onaj Đunić, dobar tehničar, dobro igra. Veljko je već postao standardni Antić starter. Gde su gledali kad su birali? Ne znam, ali dobro rade ovamo. Kako su radili ranijih godina, su bili u Radničkom, ja to ne znam, stvarno. Ali znam da ovde su maksimalno poslušni, rade. Jeste, ja kažem da je ovo rang ispod gde se takmiči Radnički i možda su i zahtevi manje. Međutim, oni pokazuju, kao što vidite, lepo ste rekli, pokazuju znanje, pokazuju da na njih može da se računa. Definitivno. Daješ im prostora da igraju. Tako je, znači, ja sam to rekao, znači, kad god se ukaže šanse, oni će dobiti šanse, oni će dobiti priliku da igraju. I što je najbitnije, kad im dam priliku, oni maksimalno to iskoristi. Što je možda najbitnije u svemu tome. Imamo dosta iskusnih igrače koji odlično znaju da igraju fudbal i naravno da smo sklopili nekakav da iskustva i mladosti. Ja očekujem još bolje partije od mladih igrača i kažem, ovaj klub nema potrebe da brine za budućnost ili bilo koji klub gde ti mladi igrači odu, a ja se nadam će. Evo ga predsednik, došao da gleda i rivale, što je jako. Video sam tu još nekoliko vaših ljudi iz uprave, video sam fudbalere vaše, tako da ništa nije slučajno. U životu nema slučajno, mora se radi, improvizacije nema. Tako, fudbal je takva igra da ili vas ima ili vas nema u tom poslu. Svaka čast, samo napred.